możesz. Aha. Kako je taj auto? Koji ti je najbolji od ovih autića? Taj je najbolji. Da. Autobus? Autobus? Je li ovo voz? Je li to voz? Da. Kako kaže voz? Čiku, čiku. Čihu, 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 hu. Čihu, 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 hu. Ode voz. Ko je, Mili? Hoćeš voz? Buđenje! Papa Viktor, papa. Tišina svi, papa Viktor. Buđenje! Buđenje, buđenje! Šta ćemo sad? Da vidim kako se penješ, ajde. Ali ne smiješ ti da se penješ kad mama nije tu. Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan vlog, zapravo još jedan vlogmas. Danas je nedelja i evo mi smo celo jutro, kao što ste vidjeli, se družili zajedno, igrali se sa Viktorom i generalno prvi deo jutra smo proveli u kući. Viktor i Vlada su sada izašli napolje da malo očiste sneg, pošto je sneg toliko mnogo napadao, tako da su izašli da očiste ispred sneg i da se malo naravno igraju. Ja sam ostala da napravim smesu za palačinke koje ćemo danas imati za večeru i da se naravno ja spremim pa da im se pridružim, da pravimo sneška ili tako nešto. Današnji dan sam odlučila da snimam zato što smo rezervisali mesto za nas troje danas u jednom novogodišnjem vozu za mališane koji organizuju Železnice Srbije. To je bukvalno novogodišnji voz, bit će Deda Mraz, udelit će paketiće, provozat ćemo se na jednoj relaciji po Beogradu, a mislim da će biti baš dobra novogodišnja zabava i da će Viktoru baš da se dopadne. Viktor mnogo voli trole, autobuse, kamione i već par dana mu pričamo kako ćemo da idemo u voz, a čuli ste i njega kako on kaže da ide u cihu, cihu, cihu. Tako da danas popodne nam je plan da idemo u taj novogodišnji vozić, pa vas eto vodim sa nama da prosto vidite kako to izgleda. Vlado! Vlado! Zovi ga! Vlado! Vlado! Gdje li je Vlada? Kupa! Kupa se sad! Pa kako se sad kupa kad čistimo sneg? A? Je li, Viktore? Zovi ti njega ponovo! Vlajko! Vlajko! Ajde malo, da vidim kako ti to udariš. Ovako. Bravo, bravo. Kako lepo da s ove strane napravimo. Bravo, Viktore, bravo. Oh,
Viktore, ideš u voz? Da, ideš u voz. Evo nas, stigli smo na Topčider i za sat vremena nam polazi novogodišnji vozić. Viktor je spreman. Viktor, ideš li u voz? Da. Gde ideš u voz? Ovo. Gde? Tamo, jel? Hoćeš da pevaš pesmicu? Da. Koju ćeš da pevaš? Ova. Kako ide ona pesmica? Čihu, čihu, čihu. Ova. Jel čihu, čihu? Čihu, čihu, čihu. Jel čihu, čihu? Čihu, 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 čihu. Idemo sad da pojedemo neke palačinke, da popijemo kafu i onda ćemo da se vozimo. Jel tako, Viki? Ajmo. Evo me. Ej! Ajde, ajde da požuriš, da stigneš na voz. Da uhvatiš voz. Pa nije loš ovaj voz, ako je to naš voz. Baš je slatka jelka. Nadam se da je ovo naš voz, a ne ovo. Misliš da je to? Evo informacija za voz. Evo ovdje imate i broj telefona ili mail, tako smo i mi rezervisali. Evo ga voz. Okićen voz, a mi sad idemo na palačinke. Nadam se da ćemo naći ovdje neke palačinke. Evo neka kafanica ovdje. Crtaš, Viktore? Krug crtaš. Da vidim, gdje je krug? Ajde, nacrtaj krug. Ajde. Medu si nacrtala. Da vidim, gdje je medo? To je medo. Baš lep medo. A da vidim kako crtaš krug. Wow. E da vas slikam. Viktore, Vikice. Viktore! Viktore! Viki! Mora da proći skoro dobro. Jesi, jesi. Samo dobro, deco. Si bio dobar. Evo, evo ti. Evo, evo. Doli. Doli. Ja znam da si bio dobar. Šta si dobio? Šta si dobio? Svati, dečak, svati. Ti
To mu je pomoćnik. To je djeden raz i pripravljen. Tere, vidi voz. Ti si sad bio u njemu. Jel vidiš? Čekaj da vas slikam tu. Evo upravo smo došli kući sa Božinom godišnjim vozićem. Mogu da vam kažem da je bilo zaista sjajno. Viktor je baš uživao i baš je se lepo zabavio, evo ga, u svom novogodišnjem džemperu. Gde si? Kako ti je bilo kod deda Mraza? Jeli? Ode. Ode deda Mraza? Da. Šta si dobio od deda Mraza? Jaje. Jaje si dobio? Da. Kinder jaje? Da. Da, bravo. A kakav je deda Mraz? O. Je li dobar deda Mraz? Da. Jeste. I gde si se vozio? Vozio, u vozu vozio? Da. Da, bravo. Ova vožnja je bila baš super i preporučujem je svima vama ako vam to, eto, iole deluje zanimljivo. U principu, ja ću staviti sve podatke koje smo i mi našli online dole u komentarima. Do kraja decembra možete se voziti novogodišnjim vozom. Vožnja traje nekih sat vremena, polazak je sa stanice na Topčideru i ide do Ripnja i onda se vraća nazad na Topčider, tako da otprilike tih nekih sat vremena je sasvim dovoljno. Unutra ima nekih 5-6-7 stvari za decu, tipa Kinder jaje, Milka čokolada, čips mokišta, pići, napolitanke, mislim stvarno je okej za tu cenu. Da, cena za dvoje odraslih i za dete jedno, kako smo mi platili, 1600 dinara. To je to u principu, da. Polasci su svaki dan, koliko sam ja videla... Morim. Koliko sam ja videla u 12 i 20 do 6 popodne. Šta još? Da, karte se mogu kupiti na železničkoj stanici, bar smo ih mi tu kupili. Pre toga mora da napravi rezervacija koju smo mi napravili telefonom, a može i na njihov mail. Ja ću te informacije sve staviti dole, pa možete pogledati. Nadam se da vam je ovaj vlog bio zanimljiv. Videli ste kako izgledao voz i kako je izgledali deda Mrazovi. A sada mi idemo da večeramo, da se kupamo. Sada je nekih 7:30, tako da vreme je da se polako ide u krevet. E da, danas smo ja i Vlada gledali film Christmas Chronicles sa Kurt Russellom u glavnoj ulozi i film je novogodišnji, fenomenalan je, znači baš je dobar, pravi onaj božićni film, dobar je, pun, ima super fazona, ali je ovako isto jako magičan i totalno je totalno u tom božićnom duhu. Pogledajte što ovaj mali radi. To je bilo sve za ovaj vlog, nadam se da se vidimo, ako vam se dopada ovaj video, lajkujte ga i kliknite subscribe, pa se vidimo u još nekom drugom vlogmasu, pozdrav!